Mnogi ljudi imaju crvenilo na koži, takozvanu rozaceu, a da to ne znaju ni kako se zove. Kome i kada se obratiti kada primetite da imate ovaj problem na licu i da li je to alarm za paniku? To ću da pitam doktorku Bojanu Novović, ona je dermatovenerolog, i Dobrilu Bojović, pacijentkinju. Dobro jutro i dobrodošle. Dobro jutro. Dobro jutro, Bojana. Pre svega, prvo pitanje za vas. Recite mi šta je to zapravo rozacea i kako možemo prepoznati ovu kožnu bolest? Da. Dakle, rozacea je jedna, da kažemo, hronična kožna bolest koja je prilično česta u generalnoj populaciji, posebno, da kažemo, u srednjem životnom dobu, odnosno negde nakon 30. godine već očekujemo da će se negde pojaviti na koži, s tim što može da se javi naravno i u mlađem životnom dobu. Ona se odlikuje pre svega crveninom kože lica, mogu i druge regije na telu da budu zahvaćene, ali pre svega lice je tu dominantno. Dakle, regija čela, obraza, nosa, brade. Dakle, i to su neki, da kažem, početni znaci na koži koje pacijenti često primete, u vidu crvenila i te neke zajapurenosti. I takođe ono što oni navode jeste da se to crvenilo često ispoljava kada se izlažu nekim pre svega toplim izvorima, recimo pri izlaganju suncu i nekim drugim potencijalnim, da kažemo, etiološkim, da kažemo, faktorima. Ono što je značajno da je rozacea je jedna, da kažemo, bolest koja protiče kroz 4 stadijuma. Neki pacijenti će, da kažemo, u svog života imati samo taj početni stadijum, dok će kod nekih drugih pacijenta se razviti nešto teže, da kažemo, zapaljinske forme. U tom početnom stadijumu ono što je značajno je pojava crvenila i proširenih kapilara na koži. Zatim u tom sledećem, koje je nešto, da kažemo, opsežnim stadijumu, nešto težem, se pored tog crvenila i kapilara koji su prisutni javljaju i zapaljenske promene, koje izgledom recimo mogu posjetiti i na akne. Dakle, to je pojava gnojanice i malih papula, malih crvenih promena na koži, koje ne prolaze i često pacijenti ne budu sigurni o čemu se zapravo tu radi. Da li reč recimo o aknama ili reč o nekom drugom stanju na koži. Zatim, kod određenog broja pacijenata, češće kod muškaraca, se mogu javiti nešto, da kažemo, teže forme u vidu zadebljanja kože, recimo nosa, brade, čela, pa čak i promjene na očnim kapcima. To je takozvana fimatozna rozacea. I takođe, određenog broja pacijenata može razviti takozvanu četvrtu tu formu, a to je okularna rozacea, odnosno imati promjene na očima. Jasno. Eto da nam kažete još malo koji su to faktori koji utiču na samu rozaceu. Ovako, sama etiologija bolesti nije do kraja, da kažemo, razjašnjena. To je svakako jedna multifaktorijalna bolest. Genetska predispozicija verovatno isto ima uticaj, ali mnogi pacijenti u porodici, recimo, već imaju nekog člana koji je imao ranije, da kažemo, takođe pojavu crvenila na licu. Ono što je takođe značajno su i brojni drugi, da kažemo, faktori, recimo, spoljašnje sredine koji takođe mogu uticati, a to je, recimo, boravak, dakle, na otvorenom, izlaganje toplim izvorima, dakle, boravak, na primjer, dugotrajno na suncu, zatim rad u nekim toplim izvorima, izlaganje pari, zatim boravak u saunama. Takođe, drugi faktor rizika recimo su stresne situacije, na primjer kada pacijenti isto mogu da budu crvenkastih obraza, crvenih lica, zajapureni, ili takođe recimo pojava, na primjer, konzumiranje začinje ljute hrane ili konzumiranje alkohola. Dakle, to su sve neki rizični činioci koji mogu doprineti u nekom, da kažemo, pogoršavanju samog stanja na koži, koji inače, da kažemo, da postoji ta tendencija da bude crvenkasta, da bude, dakle, crvena. Jasno. Dobrila, kako ste vi otkrili da imate taj problem? Šta vam se dešavalo sa licem? Opišite mi malo to. Pa, da vam kažem, pre nego što sam otkrila da je u pitanju rozacea, kad su mi se pojavili baš onako značajni simptomi, meni se dešavalo, na primjer, u slučaju izlaganja visokoj temperaturi, niskoj temperaturi, izlivu emocija. Ako sam nešto fizički teško radila, pojavilo mi se crvenilo na licu, ali ja nisam obraćala pažnju, jer to meni brzo prolazi. Međutim, pre nekoliko mjeseci stanje se baš pogoršalo u smislu da mi se pojavilo izrazito crvenilo na obrazima, na čelu. Pojavile su se te gnojne bubuljice. I ja sam mislila da je to ujed komarca, jer sam sklona ujedima komarca i nam sveta od te. Koji je to vremenski period bio? Leto, jesen? Da, leto. I sad, kad to nije prolazilo, ja sam se malo šalila sa svojima. Ja u 8. deceniji, reko, baka vam, vraća se u pubertet.
Međutim, sve postalo ozbiljnije i ozbiljnije. Krenulo je sa jako velikom toplinom u licu, peckanjem, žarenjem. Imala sam osjećaj kao da me neko koprivom nažario. Naravno, to mi je uticalo na kvalitet života, nisam, ometalo mi je san i bio je to signal da se javim kod doktora i sreća, pa sam došla kod moje doktorke Novović, koja je, kao što vidite, jedna tako blaga i divna osoba koja ima tako jedan pristup lep prema pacijentima. Ona me tako umirila i rekla, ne brinite, uvešćemo, to je rozacea, dijagnostikovala mi je rozaceu. Ja sam ponešto znala o tome, naravno, na svoje životno iskustvo, ali nisam znala kakvi su to simptomi, kakva je to bolest, da li može da se drži pod kontrolom. I ona me stvarno tako umirila i dala mi je tu lokalnu terapiju i ja sam krenula sa tom lokalnom terapijom. I u početku mi se malo smirivalo stanje, međutim, posle 2-3 dana meni je naglo ponovo buknulo lice, na što me doktorka i upozorila da može da se desi. I naravno, ponovo sam se kod nje javila. Ona me i dalje osokolila, ne brinite, uvešćemo dodatnu još lokalnu terapiju. I dodala mi je još jednu terapiju. Ja sam krenula sa tom dvostrukom terapijom i već posle nekoliko dana primetila sam baš drastično poboljšanje. Prvo što mi je prestalo to, ta toplina prestajala, prestajalo je i to peckanje, žarenje, što meni najvažnije bilo. Nisu mi toliko smetale ni bubuljice koliko je to peckanje i žarenje. Povlačilo se i crvenilo i te bubuljice, tako da sam ja za jedno 15-20 dana onako sanirala, dobro sanirala svoje lice. I kad sam došla na kontrolu i doktorka i ja smo bile prezadovoljne što smo tako lokalno mogli to da saniramo, da nismo morali da uvodimo antibiotsku terapiju. Ja sam joj jako zahvalna na tome. Da li vam je pojava žozace uticala na svakodnevni život, na samopouzdanje? Jeste imali problem da izađete iz kuće? Pa da vam kažem, mislim, ja sam u takvim godinama kad meni nije uopšte smetalo to, jeste, naravno, utiče to na kvalitet života. Meni je više smetalo to žarenje, peckanje. Ne mogu vam objasniti šta je to. Kao koprivo. I onda ne možeš budiš se, ne možeš da spavaš. I onako kad se pogledaš u ogledalo, to je lice malte ne upaljeno. Jeste odmah reagovali pa otišli? Naravno, odmah sam. Videla sam da je to alarmantno. Da je, i onda sam se odmah javila. Tako da sam jako zadovoljna i zahvalna sam mojoj doktorki. Što. I svima bi preporučila stvarno, ko primeti neke simptome takve kao što sam ja imala ili što je doktorka, mora odmah da se javi, jer je mnogo lakše na početku bolesti sanirati nego zapustiti, onda je stvarno dug proces i teško. Yes. E sad meni naravno sledi da ja slušam šta mi kaže, da se jednostavno pridržavam svih savjeta, jer ovo nije bolest, ovo je bolest koja ne može da se izleči, nego tako drži se pod kontrolom. I evo sad se nisam našminkala jer se plašim da mi ne reaguje lice. Doktorka, kome kažu se prvo obratiti kada primetimo da imamo ovakav problem? Primetite promene kože, treba se javiti dermatologu. Dakle, ovaj, mi smo, da kažem, specijalizovani za lečenje takvih promena na koži. Ja zapravo i radim na tom odeljenju gde se bavimo lečenjem lica, tako da zaista jako često imamo pojavu tih, evo sam samo kao što je Dobrila navela, dakle, dolazi i od, da kažem, već i mlađe populacije, pa i u kasnijem životnom dobu osobe, dakle, ženskog i muškog pola, naravno nešto češće kod žena, ali takođe i kod muškaraca se može videti i upravo oni, njih i dovede ta neka pojava, te neprijatnosti što je Dobrila navela, dakle tog peckanja, žarenja, te zajapurenosti, ali posebno ono što bude nekakve uvek navede na pregled, najčešće kad već vidi da promene prolaze, to je ta zapaljenska forma, dakle sa tim izraženim gnojanicama, papulama, koje onako deluju vrlo, nekada mogu vrlo i dramatično, iskreno da kažem, da, mislim da deluju vrlo onako upaljeno, da deluje, vidi se da prosto postoji neki zapaljenski proces koji svakako sam od sebe neće proći. Mina, izvoli.
Evo imam za vas jedno pitanje. Recite mi, da li ste isprobali različite tretmane i zanima me koji su vam to tretmani najviše pomogli? Pa ja sam u početku mislila da je moj komarac, pa sam ja stavljala nešto protiv komaraca, pa nije pomoglo. Pa sam neki eucerin, mislila sam da je to atopijski neki dermatitis, ono kao čovjek sam sebi daje neke dijagnoze bez potrebe. Da. Međutim, sve to nije davalo rezultate dok nisam krenula sa terapijom koju je doktorka dala. Mislim, ja ne želim da kažem jer koja je to terapija za lekovi. Naravno, uglavnom, jako sam zadovoljna i nastavljam naravno sa tom terapijom i savjetima. Koliko se pojavi opet nešto, naravno doktorka je tu. Bitno je to da ste uvidjeli i na vreme. Da. Da postoji neki problem. Da je na vreme. Jeste, apsolutno, s obzirom da ste za koliko, za 3 mjeseca već da je problem bio rešen, mislim da je apsolutno na vreme i izgleda da vam je stvarno bio pravi izbor i doktorke. Jer doktorka je meni rekla, nemoj da se brineš, pa to je biviš početna, da znaš kakvi meni dolaze i naravno mi je ulila mi je samopouzdanje i baš me onako bodrila. A kad ste rekli to kakvi mi sve dolaze, jeste imali priliku da vidite zaista kakvi ljudi sve dolaze, sa kakvim problemima? Da vam problemima? Kažem, ja sam nekoliko puta kod nje bila, puna je tamo ordinacija i sad većinom su to mlade devojke sa aknama, problematično lice, više nisam čak imala prilike ni jednu osobu da vidim tu koje, ali sam naravno kad mi je dijagnostikovana rozacea, malo sam se i ja informisala da vidim šta je to i na slikama stvarno baš je onako stanje, pogotovo za mlade osobe. Meni je malo bilo neobično kad mi je doktorka rekla i kad sam pročitala kao to pogađa osobe od 20 do 50 godina. Kako, rekao, ja sam izgleda izuzetak u 8. deceniji da me to... Međutim, ja pretpostavljam da je meni od stresa, jer ja sam stvarno preživjela i rat i izbjegla i sve se to tako verovatno slagalo i to je bio okidač u mom organizmu da na taj način reaguje. Verovatno je to onako koliko ja laički mogu da procenim. Doktorka, može li se izbeći pojava ove bolesti? Da li možda neka nega može da predupredi ovo? Naravno, stres verovatno manje više ne možemo da kontrolišemo, on je tu pa je. Da, znate kako, evo ono što bih isto da kažem naglasila, da u osnovi rozacea imamo tu jednu vazomotornu nestabilnost, a to znači nestabilnost krvnih sudova, odnosno tih, dakle, svih krvnih sudova na licu, kapilara, koji malo burnije reaguju na temperaturne promjene. Iz tog razloga, dakle, upravo se savjetuje, dakle, kakve situacije te pacijenti, da kažemo, da izbjegavaju, tako da u osnovi, dakle, ko ima takvu jednu predispoziciju i takvu kožu koja je osjetljiva, sklona crvenilu, on će, da kažemo, čitav život imati jednu takvu, da kažemo, podlogu, takvu osnovu, ali onda je negdje nama, da se držimo tu uputstava, šta da izbjegavamo. I ono što je također jako značajno, da, evo recimo ono što je Dobrila kasnije nastavila nakon terapije koju smo primijenili da koristi, to su adekvatni preparati za negu te kože koje sklone crvenilu. Sada zaista na tržištu postoji puno da kažemo dermatokozmetičkih preparata koji su prilagođeni toj osjetljivoj koži, skloni crvenilu, od umivalica preko hidratantnih krema, krema gde imamo, dakle, dodati SPF faktor. Ono što je jako značajno, kada, dakle, ustanovimo da sledi rozacej, da se redovno koriste kreme sa širokospektralne, dakle, koje obuhvataju i UVA spektar, i UVB, i infracrveno zračenje. Također imamo sada, da kažemo, te, da kažemo, specijalizovane preparate koji imaju tonirajući efekat. I često to budi preparati kao 3-1. Vi imate i preparat za negu, za, dakle, umirivanje, hidriranje, i dodat, dakle, dodati SPF faktor i također i tonirajući efekat. Tako da na tržištu zaista veliki izbor tih preparata i ono što uvek poželjno da se takvi, da kažem, prilagođeni preparati koriste kod osoba koje imaju rozaceu. E sad, u toku života, neke osobe će čitav život imati samo to umereno, recimo, crvenilo i kapilare, dok će se kod nekih s vremena na vreme pojaviti zapaljinske, da kažemo, ta drugi stadion, taj papulopustulozni, a, da kažemo, nešto ređen slučaj će imati tu težu formu terinofime, odnosno te izražene zadebljanja kože, najčešće na nos, ali, kažem, na tim drugim regijama na licu se može javiti. Tako da, ono što sledi je zaista jedna briga o koži, nega adekvatna, i na taj način smatramo da ćemo preduprediti neke teže forme rozacea. Evo, blizu smo kraja, samo u jednoj rečenici, jer imate puno posla
što se tiče žocace? Pa imamo, da. Evo, konkretno na ovom odeljenju u zavodu, u gradskom, dakle u zavodu za kožne i venerične bolesti, zaista svakodnevno dolaze pacijenti sa žoceom. Verovatno negdje samo naša klima, odnosno visoki UV indeks, recimo, je bio čitavog leta, tako da ta predispozicija očigledno prisutna. Naravno, kod osoba svetlije puti, kod belaca, naravno je ona nešto i češća. Tako da je ima, ali uvek uz preporuke za negu, za terapiju, mi uspevamo negdje da pomognemo pacijentima da se izbore i da u daljem periodu dolaze samo po potrebi kada je neophodno nešto još da dodamo terapiji ili eventualno da im pomognemo za negu kože. Dobrila, puno vam hvala što ste vaše iskustvo podelili sa vašim gledalcima. Hvala doktorka vama. Hvala također, vama. Hvala na gostovanju. Hvala vama.